svoje mišljenje. Dobar dan svima i hvala na pozivu. Uvek je dobro kad imate nekog prethodnika koji iznese dobre poruke i kaže pravu stvar. Tako da je meni lakše onda da se nadovežem i da govorim o nekim stvarima koji kvare taj prvi utisak. Znate, kad bi se ticalo intelektualaca, sportista, kulturnih radnika, mi ne bi imali ni potrebu za ovom vrstom skupova. Dakle, da govorimo o stabilnosti 30 godina posle pada Berlinskog zida i skoro 30 posle ratova i svega onoga što smo doživeli. Ali, nažalost, neke druge činjenice su neumoljive i imaju prevlagu nad onim o čemu je gospodin Markovina upravo govorio. I ne dozvoljavaju nam da upravo učinimo ono ili da postignemo onaj efekat o kome je on govorio, odnosno zašta se zalagao i što ne bi bilo sporno da nema ovih drugih stvari. Tako da je meni lakše da pričam o ovim drugim stvarima, moram, nažalost, ali je tako. Dakle, ja lično mislim, ja nisam bio ranijih godina, ali pretpostavljam kako je to bilo prošle godine, ali mi se čini da smo ove godine u goroj situaciji, nepovoljnijoj, na ovu temu koja treba da bude noseća danas. I tim više je značajnije što se srećemo, što o tome govorimo i koristimo priliku da pošaljemo jednu, ja bih rekao, važnu poruku upozorenja. Kad ovo kažem, imam u vidu pre svega dve stvari. Stvari na globalnom planu se komplikuju, ali ono što je komplikovanije kad smo mi u pitanju, to je što i nas uzimaju u obzir u toj komplikovanoj, ja bih rekao, borbi za pozicije, utice i tako dalje. Znate, kad vama američka administracija imenuje specijalnog izaslanika za vaš region, a kad vam ruski ministar spoljnih poslova kaže da ste postali globalno pitanje, to ne verujem da možda bude dobro za nas. U svakom slučaju uskraćuje naše pravo i slobodu da mislimo o sami sebi i da kreiramo svoju sudbinu na način koji bi najviše nama odgovarao. Oni će se potruditi da svoje realizuje na našu štetu. Budite sigurni u to. Dakle, to je prva činjenica i to ću malo kasnije obrazložiti. Druga činjenica je što se između nas stvari komplikuju. Znate, ta gomila nerešenih pitanja je i dalje aktuelna. Ja ću pomenuti jedno koje, da kažem, simbolično pokazuje kako to izgleda. I Slovenija i Hrvatske su i članice Evropske unije i NATO. Dakle, ušli su u taj krug gde mi ostali težimo, a i dalje nisu rešili spor u Piranskom zalivu. Ne samo što ga nisu rešili, nego ne priznaju ni međunarodno pravo. Jedni iz jednih, drugi iz drugih razloga. Ja neću da ulazim, to nije naša tema. Ali vam govori, dakle, da i one stvari koje bi se očekivale da učinite, dakle, kad uđete u taj bogom dani svet, u taj ambijent, da imate garancije, da kažem, za sve što je dobro, vi niste rešili, recimo, neka pitanja i to eskalira, koliko ja vidim, ti politički odnosi i dalje su u najmanju ruku na nekom nivou u kom su bili pre. O nama ostalima neću da razgovaram. Tu ima toliko otvorenih pitanja koja su nerešena i koja se komplikuju iz dana u dan. Ali i o tome nešto kasnije. Dakle, prva stvar, šta je to što nas sada ovde dovodi u situaciju da nismo u poziciji da mirne glave razgovaramo o onome što je pokrenuo gospodin Markovina. Promenili su se globalni odnosi. Multipolarni svet se, da tako kaže, po principu koncentričnih krugova prenosi na sve one prostore gde je taj sukob interesa došao do punog izražaja. I mi smo na neki način, hteli ne hteli, postali prostor za koga se upravo te neke velike sile bore. Ali se bore na način koji podrazumeva isključivost u prvom redu. Znate, ako jedna sila govori o malignom uticaju druge sile, onda tu nema šanse da vi bilo kojim argumentom ili svojim ponašanjem ili svojim političkim delovanjem to osporavate na jedan konstruktivan način. Neće vas razumeti. Neće pristati na vaše argumente ako vi kažete ja hoću da budem slobodan u izboru, ako hoćete i svog izbora partnera, svoje politike, svog delovanja i tako dalje. To je problem. To isto važi i za onu drugu. Ona druga opet hoće da vas što pre i na što efikasniji način privede u svoj tabor, pri čemu nema nikakvog interesa, a još manje volje da uvažava bilo koji vaš argument u prilog, ja bih rekao, vašeg subjektiviteta,
vaše slobode izbora i ponašanja. Dakle, to su neke stvari koje nas, nažalost, upravo sada stižu. E sad, pazite, sve se to događa kada se neoliberalni koncept iscrpljuje, kad imate ozbiljne ekonomske tenzije, kad imate praćene, naravno, i socijalnim, kad je nejednakost postala ozbiljna tema u Evropskoj uniji, ono što se događa u Francuskoj sa žutim prslucima, to je zbog raspodele, zbog nejednakosti, a ne zbog neke ozbiljne politike. Dakle, to su elementi klasne borbe. Prema tome, to su ozbiljne stvari. Ako vi imate revizije istorije, ako vi imate revizije neumitnih činjenica, nespornih činjenica, onda su to opasne tendencije i ako ste vi akter toga, ne zato što hoćete, nego prosto što ste tu na tom prostoru i što se to na vas odnosi, onda to nije dobra klima u kojoj mi sada pokušavamo da nađemo izlaz iz toga i da govorimo o stabilnosti. Znate, da prizovemo malo Hamleta, pa da ga zloupotrebim, pa da kažemo Balkan bure baruta ili Balkan oaza mira i saradnje, pitanje je sad. A upravo se tu negde i nalazimo, ja bih rekao, u toj dilemi. E sad, na sve to, ja neću da govorim o pojedinačnom slučaju Srbije, to ćemo za onaj drugi deo, verovatno u nekim replikama, ali govorim sad o ovom regionu. E sad, vi ste potpuno u pravu ovo što ste rekli. Pazite, kad pogledate kontekst u kome mi raspravljamo ovu temu, sve ove države postjugoslovenske, da tako kažem, sve one pripadaju jednom istom prostoru koji je imao svoju državu i u kome je opstajao u toj državi bez ikakvih problema. Drugo, sve su to tranzicione države. Sve one imaju kompatibilan ekonomski prostor i ekonomske interese. Dakle, imaju jedan ambijent u kome bi pretpostavka bila za saradnju. Dakle, pripadaju, i to ste u pravu, jednom istom kulturološkom prostoru, koji nije rezervisan samo bio za poslednju državu koja je nestala 1991. nego i za prethodne neke. Pa čak i za periode i 19. i početka 20. veka. Dakle, sve su to neke činjenice koje stoje u prilog ovoga što bi trebalo da bude, a nije. Međutim, ove, kažem, neumoljive činjenice čine drugo. E sad da se vratimo na nas same, na sve ono što nam ne dozvoljava da stvari idu u ovom pravcu. Ponavljam opet, kad bi se pitali intelektualci, sportisti, kulturni radnici, mladi ljudi, bilo bi sve u redu. Ali je problem i toga što dolazi s polja, ali, ako hoćete, i pojedinačnih interesa koji su se definisali raspadom te prethodne Jugoslavije. I svaka od ovih celina koja se posle stvorila ima nekakav svoj specifičan interes koga nastoji da projektuje u ovoj tranzicionoj fazi. I taj interes, u stvari, kad pogledate, to su sva ova otvorena pitanja koja mi imamo između sebe. Svako je ostao u nečemu nedorečen. Svako hoće da zaokruži taj svoj nacionalni prostor na najefikasniji način, da ga potvrdi, ja bih rekao, često i na štetu i komšije i onog drugog, ali i nekih činjenica koje su neumitne i koje govore protiv toga, govore u korist toga da je ta međuzavisnost, da je ta činjenica da smo svi tu na tom prostoru trebalo da bude i morao bi da bude kvalitet, a ne problem. Od recimo otvorenih pitanja, manjinska pitanja, pa nema države ovde u okruženju gde je pitanje recimo manjina ili etničkih grupa nije sporno. Bez obzira na sva zaklinjanja političkih elita, državnih dokumenata i tako dalje. Granice. Pa niko nema do kraja definisane granice za koje možda kažete da negde nije otvoreno. Pomenuo sam Sloveniju i Hrvatsku, Hrvatska i Srbija da ne govorim. Bosna i Hercegovina i Hrvatska. Paški most ili već kako se to dole zove. Pelješki most, izvinjavam se. Pa mi sa Bosnom i Hercegovinom. Pa onda mi sa Crnom Gorom. Da ne kažem da je Srbija jedina država na ovim prostorima koja nema međunarodno garantovane granice.
Ne zato što to nema u Ujedinjenim nacijama, nego nema zbog toga što se svi s time ne slažu van Ujedinjenih nacija. Što nije merodavno međunarodno pravo, što nisu merodavne norme i standardi na kojima počiva mir ovde već koliko 70 i više godina. I to je problem. Prema tome sve je to otvoreno. I sve su to neke stvari oko kojih još ne postoji konsenzus i oko kojih još ne postoji mehanizam da se reši. Onda, sve ono što su recidivi ratova, nestali, na primer, imovinska pitanja i tako da, i pored niza sporazuma, pored zaklinjanja političkih elita i državnih, ako hoćete, institucija i svega ostalog, da se to reši na jedan najefikasniji način. Dalje, percepcija istorije. Ja bih rekao jednu od suštinski, po meni, najopasnijih i najozbiljnijih pitanja. Dakle, ne samo istorija, istoričke činjenice, nego njena percepcija. Znate, kad to kažem, imam u vidu da se posmatranje istorije ili istorijskih činjenica stavlja u funkciju ne samo lokalnih, ali pojedinačnih državnih i nacionalnih interesa. Prevodi u državnu politiku, transformiše prema drugima i stvara ambijent i klimu ne za saradnju, nego za sukob. I mislim da je to ozbiljan problem. Neću da pominjem slučajeve koje znamo i nemamo vremena za to, ali svi znate o čemu govorim. Ja moram da kažem na primjeru Srbije, recimo jedna od glavnih brana u našim odnosima sa Hrvatskom, to je ta percepcija u Hrvatskoj da Srbija mora biti agresor. I da svaka diskusija o našim međusobnim odnosima mora da počne od toga da Srbija prizna da je bila agresor. I to je, recimo, jedno od pitanja koje teško možemo da prevaziđemo svim ostalim što nam stoji na raspolaganju i što bi trebalo da bude mehanizam za prevazilaženje. Dakle, u takvom smo mi ambijentu. I taj ambijent, nažalost, diktira, ja bih rekao, i način ponašanja i uslove u kojima mi treba da razgovaramo o saradnji, o idealnim uslovima za suživot koji nam je ovde conditio sine qua non, bez koga se ne može. Završit ću time. Nemamo mi nikakve šanse da na ovim prostorima efikasno, pozitivno ili bilo kako opstanemo ukoliko dobrosusedstvo i ovo što nas spaja ne dođe do punog izražaja i ukoliko političke elite to ne shvate i primene kao mehanizam za međusobne odnose. Ja pominjem političke elite iz prostog razloga što smatram da je najveća odgovornost na njima. Kakvu god mi poruku poslali kao intelektualci, govornici ili bilo šta drugo, u bilo kom smislu, imaće efekta samo ako političke elite to ugrade u svoj mehanizam delovanja, u svoju stvarnu politiku, u svoju političku agendu i ako sa tim nastupaju u narednom periodu, uključujući region i svakog suseda ponaosob. To bi morala da bude po meni najvažnija poruka, pogotovo sada, ponavljam, nalazimo se u situaciji koja je nešto gora nego ranije, globalne stvari se komplikuju, mi na dnevnom planu, bar mi ovde u Srbiji, u medijima, ali ja koliko vidim i drugi, imaju više reč rat i više reč sukob i više reč nesreća nego što imaju bilo šta drugo. To nije dobra klima, nije dobar ambijent. U takvom ambijentu mi moramo da tražimo načina da bar ovaj naš deo i ovaj naš Balkan ne postane sinonim, odnosno ne ostane sinonim za ono najgore. Skoro sam pročitao, mislim, na Deutsche Welle ili neko od tih medija, kaže, ne možemo više da govorimo o evropeizaciji Balkana, bliže nam je sada da govorimo o balkanizaciji Evrope. Ali ne o balkanizaciji kao nečim pozitivnim što treba u Evropi da učini dobro i da reši njihove probleme, nego u smislu negativnog, jer nas i dan danas tako percepiraju i doživljavaju u krajnjem slučaju i prema nama se tako i postavljaju. Neću na kraju da govorim ništa i o svemu onome što bi govorilo o tome gde je sad Evropska unija, gde je taj mehanizam koji je nama bio ponuđen, koji bi trebao da bude rešenje svih rešenja, a koji sad pati ne od dečijih, nego ja bih rekao teških staračkih bolesti,
i bori se i za svoj opstanak na način koji nama ne doprinosi i još više nas tera u ono što ste vi rekli, da se okrenemo sami sebi i da tražimo sopstvene formule na onoj platformi koja je pozitivna i koja pretpostavlja razumevanje odmah u istom trenutku obzirom da govorimo isti jezik. Hvala vam za početak.